Dobro večer, Mario, bok ima. Dobro večer, dobro večer. Ovoga, je kiša pokvarila Vipin Music Festival? Pa mi smo cijelo vrijeme u šatoru, nama to ne mere niš pokvariti. Dobro, je super. Općenito dojam, pričam s ljudima, nikog baš previše ne zamara kiša. Pa ne, pa mislim, najpoznatiji on, jedan opoznatiji festivala Glastonbury je uglavnom kiša i blato i to je cijeli draž i sve ostalo festivala. Tako da ovo samo dalo neki šmek, pogotovo izvođačima iz Engleska. I dodatno je potjeralo ljude u... U šatu Nokin, tako je, tako je. Dobra je zabava unutra. Mario, kaj veliš, kako se ljudi zabavljaju u šatoru? Kako se ljudi zabavljaju? Ljudi se fenomenalno zabavljaju u šatoru, čak bolje nego vani. Znači... Osobito kad je kiša, onda... Ona je vrhunska zabava. Nemoj zezati. Sinoće Bizo prašio, bio je tulom. Dokad ste bili svi? Pa do koliko? Do četiri. Da, dva još dok smo se raspakirali. O, četiri, to ono. Da, to da. Fenomenalno je bilo. Bilo je preko tisuću. Koliko je bilo? Više od 2000. Bilo je tisuću ljudi sigurno ono u prolazu. To je strašno. Mi smo mislili zatvoriti u 10, ali to kad je krenula navala ti, kak je to. Zbija me bio party ono, kak se kaže... Pravi. Do jaja. Pravi. Kaj danas spreman? Danas je DJ Fe Fili, on će isto prašiti do kraja. Već je bila čagica, ne vem sad još 10 koliko smo plesali. Ne znam da li ćemo ponoviti kao jučer što je bilo party. Ono, mislim, trudit ćemo se, ovi ne ovisi samo o nama, nego i o atmosferi među ljudima, o policiji, o vašoj dobroj volji. Ali zbijam, evo, ovim putem htio bih pozdraviti sve da dođu u naš šator. U Tronoki in Trends laboratoriji i htio bi čekaj, halo, dečko, pa snimaj nas tu. Snimaj sad dok mi govorimo, ne? I htio bi pozdraviti sve svoje friendove iz kvarta i doma roditelje isto i neka dođu svi, zaista ovaj, se isplati doći. U četiri je srneći paprikaš imamo i šta imamo u dva? Tri pice su uvijek na plesnom podiju. O, njih se mogu. Kako je procedura glasanja, zašto ljudi hoće plesati? Pa zato što mogu dobiti telefon, prvo, a dva zato što ih guramo. Pa šta, ako neko neće ih gurnemo, on silom, ja milom. Dobro, i sad se glasa na webu i onda ko dobi najviše glasa... Taj dobije Press 310 Express Music telefon. Sve znate. Sve znam, da, moramo to odraditi. Ovoga, i slušate vi glasbu na telefonu? Na telefonu? Ne, nažalost. Privatno, ono, ne znamaju ili ne znam. Ja ne, ti? Ja slabo, pravi, ja sam više... On je u svom roletarskom kombiju ima kazeta. Ja radim kazeta, ovako, ne stignem slušat, ali zato mi je ovako, dobro je, Leo, nisam slušao glazbu sigurno nekih 20 minuta. I sad se opuštaš. Sad se opuštam, tako je, i nadam se, evo, trebali bi dobiti, baš smo sad pregovarali, dobit ćemo nove telefone, ove Nokia 5310 i 6310, ona će dobiti ove tanje, evo, i nekako jedno čekamo da nas... Kroz taj novi telefon i što je bit to spojimo, da nas spoji Nokia s muzikom i da zaista ono Nokia funkcionira tako. Kako je kaže slogan Nokia Connect? Baš tako, sve u svom sudaru. Nek smo se mi našli. No, dobro, jeste uspjeli izaći iz šatora? Jesmo, pa evo vani smo. Ne, jeste gledali kaj? Nažalost ne, ništa ne. Još. Ne, toliko je dobro ne, bilo kod nas da... Nije nam se dalo izlaziti uopće. Ko su vam favoriti? Ova dva dana. Meni ja za Hrvatsku mislim da će u prvo kolo, ja mislim da... Sigurno. Na četvrtu tekmu idemo. Da, ono definitivno. Glupo bi bilo za Austriju, da mi je Austrija favorit. Tako dobro, da. Na festivalu. U kojem festivalu? Bolje. Aha, se... Meni je glupo da dobri su mi ovi. Da se niko ne natječe. Tako dobri da. Su mi. A muziku volim poslušat, tako da... Meni su... Favoriti... Ne, sve mi to. Nema favoriti... diskriminacije, da, tebi je favoriti sakrit. Su mi ovi. Clash. On je mali mit. The Clash i Stoning Teptorsi. Oni su mi, samo oni zbog kiše nisu svirali danas, će ostati svirali. Stoning Teptorsi. Yeah, right. Dobro, ljudi, evo ga. Bez... On je užasno neozbiljan. Ja se ispričavam u njegovo ime. To ne moraš se ispričavati, da. Osnovna ideja ovog intervju je da dočaramo ljudima atmosferu u našem šatoru. I kako smo ti mi spojili. Da. Evo, to je još jedno zašto mi je drago da evo... Da smo tu u šatoru. Zahvaljujem se, dobro. Tako da. Sad ću ti dati vizitku.